Više od 90% škola za obuku vozača neće dobiti novu dozvolu za rad jer nisu ispunile sve zahteve koje propisuje Zakon o saobraćaju do datog roka. Tako je glasila vest koju su pojedini mediji objavili početkom meseca. Pomenuti rok je 25. oktobar, a predstavnici autoškola tvrde da se ni 4 dana pre tog roka ne zna da li će neki od uslova da bi dobili novu dozvolu za rad biti izmenjeni. Predsednik Komore autoškola za jugoistočnu Srbiju kaže da je najproblematičniji onaj koji se odnosi na poslovni prostor. Kancelarije i učionice moraju da budu isključivo poslovni prostor, znači kao tako upisan u poslovnu listu katastru. I to je veliki problem jer veliki broj autoškola je koristio iznajmljene prostore koje nisu njihove i većina tih prostorija nisu, znači, upisane kao takve, kao poslovni prostor u katastar. Niko ne zna, mi samo naslučujemo šta piše u tim novim pravilnicima. Znači, 25. oktobra stupi na snagu, to je, predložit će se novi pravilnik koji stupa na snagu 26. Znači, za jedan dan, tako reći, moramo sve ponovno. Mislim, prosto nevjerojatno. Petrović napominje da ipak ima škola koje su ispunile sve zakonom propisane uslove. I meni je žao ipak te škole koje su uspele da se preregistruju, imaće isti status koji autoškole koje, nažalost, nisu ni marili, koje možda čak nisu ni htele da nastave sa radom, a sad će dobiti šansu da ipak nastave sa radom. Bilo kako bilo, polaznici ne treba da brinu. Iako autoškola u kojoj se obučavaju ne nastavi rad, oni neće biti na gubitku. Svakako da sve što su uradili do tog trenutka, to će im se priznati, znači autoškole, bez obzira što će prestati sa radom, morat će da izdaju potvrde o završenoj obuci, dopunskoj obuci, da li je to praktična ili teoretska. Ako je kandidat položio test, izdaće mu se potvrda da je položio test, i onda će kandidat tražiti njemu najpogodniju drugu autoškolu. U Upravi saobraćajne policije u Beogradu ranije su, kako su preneli tamošnji mediji, rekli da su predložili izmenu zakona prema kojoj bi sve autoškole trebalo samo da podnesu zahtev za dobijanje nove dozvole za rad. To bi bilo prelazno rešenje, pa bi se obuka vozača nastavila dok autoškole u kratkom periodu ispune sve uslove. Time bi se rok za autoškole samo produžio do početka 2014. godine.